Kanal Eksplozija vam prikazuje. Nakon Dragane, produkcija uvodi i njenog dečka za vikend. Draganin novi, stari i još uvek navodno oženjeni dečko Edo iz Novog Pazara ulazi za vikend u Zadrugu, gde se sad nalazi njegova devojka Dragana Miter. Edo je odlučio da je više ne ostavlja samu i čak je podneo zahtev za razvod braka od sadašnje supruge, kako bi izvanično bio slobodan da bude sa Draganom. Oni nisu zajedno već 3 meseca, na papiru jesu još uvek, ali i ja sam. Nadam se da ću se u decembru konačno razvesti i da će me iz Zadruge izvesti tim povodom. Kod Ede je takođe u pitanju samo formalnost. Što se nas dvoje tiče, nigde ne žurimo. Bićemo zajedno unutra, družit ćemo se, pa ko zna šta nosi dan, a šta noć. Možda ćemo nakon realitija baš nas dvoje nastaviti zajednički život, rekla je Dragana pred ulazak u reality. Gledaocima ostaje da iščekuju Edov ulazak u Zadrugu i da prate ovaj par kako će se njihova ljubav razvijati unutra. Lajkujte na video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.